Utakmica, igrali smo nerešeno sa železničarom iz Indije. Oni su lider na tabeli. Moram da im čestitam, bila je izuzetno čvrsta utakmica. Jako lepa za, pre svega za igranje, a onda verujem i za gledanje. Zadovoljni smo nerešenim rezultatom. To je jako dobar rezultat, s obzirom da smo igrali sa liderom na tabeli. Idemo dalje jer smo zadovoljni borbom i zalaganjem u terenu. Pa vidjet ćemo, ne želim ništa da najavljujem, ni pobjedu ni poraz ni nerešeno. Vidjet ćemo, da ćemo sve od sebe kao i na ovoj utakmici, pa trebalo bi da rezultat dođe samo od sebe. Rekla bih da smo na samom početku ušli onako dosta nesigurno, imali smo jako puno promašaja i nekih zicera, nekoliko tehničkih grešaka i dopustili smo da se protivnik odvoji. One su očekivano ušle spremne, jednostavno mislim da smo pali u odbrani i nismo ispunili neke zadatke koje smo imali i za koje smo se spremali za ovu utakmicu. Iskoristila bih priliku da čestitam protivnicima na zaista fair i korektnoj borbi. Očekivano je bila teška utakmica za nas, za njih prednost domaći teren i naravno svak čas devojkama. Mislim da smo mi možda, rekla bih, zakazali na ovoj utakmici. Kolo u Indiji na domaćem terenu dočekujemo Prokuplje. Takođe ćemo se spremiti najbolje što možemo i pokušati da ta dva boda ostavimo na domaćem terenu.